tri, četiri, sad. Ne, ne, ne. Filipas. Filipa znači mi zemlje. Stanite na drugog. Uj, ne volim zub. Mašo. Ajde, čekaj, tri, četiri, sad. Lako noć! Ne, treba, nego samo treba da kaže. Uroše. Lako noć! Ne, nije dobro. Šta mi imamo? Kristina, kis! Šta? Ida u Kristina. Polako samo, polako. Dobro, što se smeješ? Pa što se smeješ, bre? Pa smiri, molim. Ajde, ajde. Aj, čas da. Ajde. Ajde. Pogledajte to. Ne dam ti nos... Nosi dal. I, da, da. Ćao. Sada ću nakon da bila šumo jedan video. Danas... Filipa, ne zevaj. Ajde. Oni imaju svoje osobine. Sam. Sam, da ću ga. E, može. Ovo si ima. Kad pravi sam još dobro. Ne. Ne, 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 ne! Meni, težina! Vidjet ću kakve ću sreće biti. A! Nena, kako je ovo? Četiri sad. Meni je ispala mala pasulja. Dobro, polako. E, čekaj, čekaj, tri, četiri sad. Naša, meni je ispala mala pasulja kad tu krenuli. Pa mi da se smeje. Dobro, super si, samo nisi da... Samo bez smeha, super si. Ali super si rekao. Čekaj, kući je. Gle, ova. Može? Može. Baš mi je žao što nema ključ. Sada te snimim. Ajde, ajde, mam. Ajde, ajde. E, hoćeš opet, mam? Naravno, čim skupim, ja vam Filipa, ovako kad se boj sami. Filipa! Filipa! Ne. Zašto to radiš? A kad će vati uru da se vrte ovdje? To će mi... To sam ja! Ja! Sad mata kreće. Ja! Da! Šta? Šta je na upravo? Ti si sprska na kuklijent. Ja ću ovu kutiju staviti u ranac, pa... Sad znam. Ja ću ovu kutiju staviti u ranac, pa ćemo kući vidjeti šta je bilo. Ne, kako... Pa ćemo kući, pa ćemo kući dati tapi. A, Uroš me dira! Uroš me dira, Uroš me dira. Da, hajdemo u kladionicu, gledaj na kladionicu. Da. Radionicu. Ma kakav pa... Maša. Da, može. Ajde. Mašo! Ti je na me prvi. Mogu da probam? Pa sve ćete svi sad ti svoje. To što ne možeš da probaš, nećeš osjetiti svoju zlatu. Filipa, Uroše, da li ste skoro gledali crtanje Aladina i Čar... Da, Aladin... Još jednom držala sam ruku ovdje, ajde još jednom. Ništa se ne dešava. Još jednom, ali nema da se smeješ, ti bolj. Ja nisam se gledala kome to stavila. Ako poklon niste kupili baki, mami, tetki, Ujni, pa dobro. Ujni. Mi nemamo šta jesti. Ni piti. I ni piti, ni piti. Mašo. Mašo, pomeri se. Dobro, mate, smiri se. Pizzu za doručak. Ne, nema da se smeš. Može. Ljudi! To, mate! Mate! Pozorite ljubo. Ne, ne, pevor na pepe! Dobro, radite ovaj, ne?
Čak, pomeri se malo, Mašo, samo se tvoja glava vidi. Odalji se, Mašo, e! Znam! Ajde, hoćete li jaja? Mare! Dobro, ajde. Ja! Možda kako Filipa, pogledajte Filipu. Ajde, ma, ajde. Šta, hoćete li jaja za doručak? Hoćete li jaja za doručak? I onda se vi svi okrenete i kažete može. Može. Hoćete li jaja? Može! Ajde. Hoćete li jaja? Može! Može! Mati, ne. Mati, ne smij se. Filipa najbolja, dite glavi. Ovako, čite tako, čite. Dobro. Pa, Mati, nemoj se smaj, čite. I ne žvaće žvaku. Ti da probaš. Odno. Ti probaj, znaš? Ne. Moraš i ti da... Moraš i ti ovo da probaš. Ne moja. Dobro. Moraš i... Da. Moraš i ti da probaš. Na ovom sreći pace. Ani sam se malo uplašena, videla sam majmuna. Mašo, da će ja Deksi. Negdje. Deksi, ja. Nemoj da se smeš. Žmuri, ma, daži ruke gore. Mate, mate, jesi dobro. Dobro, i ti se sad probudeš. Mate, mate, nemoj da se smeš, sine. Mate, mate, jesi dobro. Kao pa osnovu nesu? Gledaj, šuka, gdje si šuke? I ti si tu šuke, jesi pao nesvist. Ajde. Se kako je bilo? Bilo. Dobro, stari. O, došle, ne vidim se noge. Pani! Samo ih vidite ili idete tamo? Pani! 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 Da se moja kuglića! I subscribeujte se na naš kanal! I prijavite se na naš kanal! I prijavite se na naš kanal! Sama! Budu da se skoncentriš! Ćao! Vidimo se u sled... Gotovo! Gotovo! Bravo!